glavom se nikad, barem praktično nikad. Da drugi će se koristiti, naravno. Isto tako glagol trebati. E, ovdje je mala jedna moja greška i naravno da se zbunilo. Ovaj glagol, ono što znači trebati, znači hteti. Njegov prezent je ja ću, ću, ćeš, ćećemo, ćete ću, oni će, ja ću, ti ćeš, oni će. Znači, on se često koristi, kao što vidite, kao neki dodatak za budućnost. Ću. Iako i u prezentu. On se koristi kao dodatak za budućnost. A, i u našem jeziku. S tim što su u norveškom, ako se sjećate malo da smo rekli, dobar deo tih glagola koji su prezentu odnosi na blisku budućnost. Što će reći da glagoli iz prezenta se mogu koristiti za neku blisku budućnost. Sjećate ćete kad dođemo do glagola bli, to be, druga varijanta glagola biti. Der blir i Norge neste ilke. Bukvalno I will be in Norway next week. Ja ću biti u norveškom sljedeći koristiti. Koristi prezent, ja bivam u Norveškoj, ja bivam. Ali o tom samo me malo interesuje da li vam je ovo, prvo kod Matesa i kod svih vas ostalo, da li vam je ova malo šema jasna, Matea? Pa jasno mi, samo treba zapamtiti što to znači. Tako je. Znači, opet kažem, perfektum, ovi što je glagol zaboravite potpuno, ne znam što sam ga upisao. Nikakvu praktičnu upotrebu. To ćete vidjeti na ostale će imati, naravno. E, opet kažem, neki... Na koje, izvini, Peđe. Da, slobodno. Na koje glagole si rekao da perfektum se ne koristi? Ove ovde, pomoćne, ovih tri i ova dva, pet. To je vezano za želiti, trebati, imati, je li tako? Ne za imati. Želiti, trebati i ova tri, moći, morati, trebati, odnosno hteti. Trebati hteti. Samo u tom slučaju se ne koristi perfektno. Tako, nema ga. Mislim, praktično i potrebi ga nema. Joj. Uvijek se priča o nekom odali pozitiv. Dobro. Za sve jesu. Ostale važi, je li tako? Tako je, za sve ostale važi. Dosta se upotrebljava, vidjet ćete. I, to sam htio samo, jer ako vam je ova šema jasna, i ako vam je ono što smo prošlog časa radili, zamenice, jedan deo zamenica i... Jedan deo zamenica, pridevi, muški, ženski, srednji rod i množina prideva. Mi smo mnogo poslu radili. Mnogo smo poslu radili, ako vam je to jasno. Naravno da će se malo griješiti, zato ćemo i ovaj čas da iskoristimo malo da vidimo da te neke praktičnu upotrebu toga. Vi već znate kako se kaže praktična upotreba, možda niste ne svjesni. Praktis bruk. Sve se glavalo o bruke, koristiti jedan bruk upotreba. Praktis bruk av. Praktis bruk av. Od. Disse, verb, ovih glagola, vidjet ćete, disse, množina od den, den, den i den. Onda smo mi na sjajnom putu. Onda bi ja, na primjer, danas da pređemo jedno 50-ak reči koje nisu nove, a koje su, na primjer, upotrebi kod nas, u norveškom, veoma važne na intervju za posao i da probamo sa tih 50 da pravimo gotove rečenice. Jer mi ćemo od tih, na primjer, imati, evo ako sad kažemo jedna međunarodna reč, motivacija, motivašu. Mi ćemo od motivacije vidjeti imenicu. Vidjet ćemo glagol motivisat, koji će biti omotiveren. Doći ćemo do priloga. Motivisan, motivisano, motivisano, koga ćemo praviti od tog istog glagola. Od tog istog glagola u prezentu pretaritumu, pa ćemo da vidimo malo kako nam to ide. Peđa, ali, molim. Jel snimaš ovaj... Snima, snima. Uključio sam.
E ništa, ajde ja ću malo se vratim ovde za ovaj stolicu ovu ovde, pa da vidimo kako bi nam to išlo. U principu samo da čujem malo kad ste odgledali ova dva videa. Peća, dobar dan. Dobar dan. Ja bih prije nešto početi predavanje, da vas ne prekidem posle. Samo da pitam, hoće li ova grupa ostati subotom u 12? Neće se pomerati termin. Ja mislim da neće ako većina ljudi ne budu nešto protiv toga. Protiv, nego nema šanse kao četvrtkom što imamo kasnije popodne. Ja sad ne mogu da pratim u subotom u 12. Da. Pa znate kako, Milka, čisto sumnjam zbog toga što nekako subotom posle podne obično ljudi imaju nešto šta zna, malo slobodnog vremena, malo za sebe, malo ono, otkud zna. Pa dobro, ja sam pitala. Nisam nešto siguran. Nisam nešto siguran da bi baš nekom odgovaralo. Mislim da ostaje. Eto, mislim, možemo da pitamo i ostale, ali... Meni ne odgovara. Ne odgovara kasnije, jel tako? Da. Pa dobro, ako je većina, samo da vas pitam, ja bih sad, da li ja mogu onda da se priključim ovoj grupi? A aktivni da budete? Da. A čisto sumnjam, zato što nas je mnogo i ovako. Vrlo rado, ali previše nas je. Jel znate? Baš nas je mnogo. Dobro. Stvarno mi je žao, ali baš nas je mnogo. Dobro, ako je tako, onda u redu. Eto, to sam htjela da pitam. Izvinite, ali baš nas je. Da je 11 ili 12 nas je. Dobro, razumem. A pa, bez obzira, vi nas od Antonije preuzimate od nedelje, ovako? Jeste, ali ne sa ovom grupom. Neće se ona nadovezati na ovu grupu, nego će ići sa pravljenjem CV-a i propratnog pisma. Ona će verovatno ići, sad ću vam reći, ona će verovatno ići... Ne znam, još uvijek nisam se dogovorio sa Antonijom, ali ne znam tačno kad će ona ići. Dobro, onda ste samo da ga slušim, tako? Ba, kako da ne? Dobro. Eto to je, hvala vam. Ma nema na čemu, kako. A mislim, ja kad ste vi počeli, ja sam pitala Ninu, ali ja nisam razumela da treba da se izjasnim da budem aktivan član. Ja sam rekla da bih ja ovo slušala vaše predavanje, ali dobro. Pa, eto, tako nam je sad to. Je li uspeo neko od vas da odgleda ovu lekciju 4, pre svega, i ovu drugu lekciju 3? Odnosno, što sam ja osvijel? Da, ja sam odgledao. Dobro. Samo sekundicu. Znači, ovde je bilo... Ne bacao ona. Zašto ne obacao na Regents for Seasons and Works Class 4? Pa ovo dobro kad se otvori.
ko da od neka graška ili na? Nije, nije greško. Probaj na Viberu u onom drugu što si poslao da pritisnu. Aha. Dobro. Znači, pritisnu si dva puta na istu, znaš. Aha, super. Znači, negde četvorka, negde trojka. Ovde četvorka, ovde trojka, ali tako? Pa sad... Ne, ali na onom drugom... Ne, ali Idi na Viber pa probaj prvo jednu pa... A evo sad, budala, ja sam nešto iskomplikuo. A sad ću ga ovako nešto. Ovo mi je, naravno se posjedan sam WordPress, a ovo mi je. Četvorka. Četvorka. Odbredo se. To sam ja. Ovdje je trojka. Ali ne. Šta ja radim pogrešno? Odbredo se cijeli jobi. To će tvoje. Ma ne, nešto bez veze, već nije link ono. Kako ste vi uspeli da nađete to? Ne, pa ja vidim da nešto nije. Peđa. A? Meni ćeš u utrag to sve da objasniš kako, ja imam problema da ulazim to isto. Ovo nešto nije u redu, pogrešno link ono, bro. Ja vidim da nešto... Ne bre, viš ovde četvrti čas forbe da ste dobio pogrešno je link ono, dobši nešto. Imao sam i ja problem da ovo, ali sam se snašao, dobro. Laka ti traži. Znači, pokona isti čas, vi niste gledali jedno i drugo. Ne, ja jesam gledao jedno i drugo, ali sam imao problem, znači malo je bilo zbunjujuće, ali sam se snašao. Jedan od 29 minuta, jedan od 22. Da, da. Šta meni onda sad ovo radi, nešto je sflaširao kod mene. Forbi redan se tijeli ob intervjuje, okej. Znači nije pogrešno link ono, nije? Nije, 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 dobro smo mi sve oslušali. E sad na novu stranicu klikneš onaj drugi ti podeli. To što mi ne pamti logovanje sa dolci. Znači, ovde nam je četvorka, jel? Ne, tu nam je trojka. Tu je trojka. Ne, ne, četvorka, ne, ne, ovo za... Četvorka, četvorka, mislim da je ovde išlo. Tu je četvorka, da je drugo tvoje. Ali viš, meni link ona Norwegian fosio, da nisam zvorka. Ne, pa ja čujem po norveškom, nemoguće... Tako onaj drugi, da je 29. Please go to complete the rest. Offers. Offers students to a trench. In red by the desk. Osmo rad? Yes. It's the next topic. Da, next topic, ali treba da se kompletira, da se štiklira kao da je, e, dobro, okej. Norwegian for students to work. Ja vidim čim pričam engleski, nešto mi nije uradio. Kod vas je to normalno, jel? Da, da. Vidi ovde Norwegian for students to work, još uvijek mi ga daje. Majka se kao prije. Šta je, slušaj, jer je to kod mene. Pomešao je dva. Pomešao je dva na folder, vidi, vidi. Dobro. Da se ne bavim, bitno je da kod vas radi to. E, šta sam ja hteo sad, na primjer, da malo danas reduckam. Ima li što, pre svega,
da vam je baš, je li tu mnogo nejasnog bilo? Jer su bila tri nova glagola, ili tako, ovamo, i primjeri sa njima, a u ovom drugom su bila pitanja na intervju. Dva nova, je li tako? Šest. Pa ću kupno pet. Alfabet, pa... I u drugom su. Imali još neki šest glagola. Budan takle depresi, ili tako, i vahar djubet metilijera, ili nije? S čime si se bavio ranije? Ne, još. To sam to da te pitam. Ušlo. Što ona kaja ne u... Zato što je pre toga, ili je samo nepravilnost? Nepravilnost, nema nikakve... Ušlo, to se bukvalno zezaju. Ništa što ja stvarno nisam homofob ili nešto drugo, ali ima jedan naš poznati gej koji je bio u Oslu i pita me, jel ti živiš u Ušlo? Ja baš se tako izgovara, naš. U-š-l-o, Ušlo. Tako se kaže. Šta kaže? Tako se kaže, ušlo. Ušlo jeste, ušlo. Ušlo mu je nešto. Da. Možda je neki signal slao, kao pa. Da, moguće. Pa, moguće, zezasivam se. Muva me možda. U svakom slučaju, ušlo. To mi je bilo njegovo simpatično i lako se zbukne. Dobro. Šta sam ja htio? Htio sam malo da nekako... proširimo vokabular, ali da to bude jednostavno, lako, a to je uvijek jednostavno i lako kroz međunarodne reči i izraz. A i čisto da skapirate neke stvari koje smo manje više prošli, ali evo da vidimo i na nekom praktičnom primjeru. Evo, na primjer, motivacija imenica kod nas, porijeklom iz engleskog, da li je porijeklom dalje iz latinskog, nije ni bitno. Isto je tako i u nemačkom. En motiva sun. Samo ću malo zoke. Imaš malo šuštanje. Pa slobodno uključite mikrofon kad vam treba. Šta nam govori ova imenica ovako kad je vidimo? Da čujem... Da čujem, znači malo smo radili glagole, nešto smo smanjali prideve i priloge, sad ćemo malo imenicu, glagol, pridev, da spojimo tako, odnosno prilog, nije bitno, da vidite malo čemu se radi. Broj dva, ko mi beše posle te? Ja, Milica. Milice, Milice, što mi možeš reći o ovoj imenici, ovako kad je vidiš na nemačkom? Kog je ona roda? Muškog roda. Jesno. En je muško, eto žensko. Ne, eto je srednje. Srednje, izvinjava se, srednje. En će često biti, rekli smo da norveški postoji i taj ženski rod. Vidjet ćete, na primjer, on se nekad piše onom rečniku što sam vam podijelio, N-A. Može da bude i sa N, a može da bude i A, kad pređe pozadi. E, ali manje više on ne staje, ja ću vam reći koji su izuzeci, tako da se ne bi bunili mnogo. Znači, ova imenica je muškog ili ženskog roda. Znači, može biti taj motivacija u norveškom i može biti ta motivacija. Kod nas je ženskog, kod njih je ili muškog ili ženskog, nebitno. Dobro. Kad bi ja sad tebi napisao ovako nešto. O motivere. Da li znamo sad o kojoj vrsti reči ja pričam? Glagolu. Tako je. U norveškom imenici se kaže substantiv i često se obeležava sa s. Vidjet ćete kao substantiv englesko. Glagol se kaže verb,
veoma slično. Obeležava se sa V. Znači, govorimo o glagolu. Kako bi prevela taj glagol na naš jezik? Ako znaš ovu imenicu, to mi je mnogo bitno da skapirate kako se od ovoga prave glagoli, kako se... Motivacija. Motivisanje. Motivisanje. Aha, motivisanje. Baš sigurno da bi to bilo infinitiv glagol. Kako smo rekli da se u infinitiv glagol kod nas završavaju? U norveškom su na e, a kod nas su na ti. Jel' tako? Na ti su najčešće. Znači, ovo je glagol motivisati. Jel' tako? Motivisati. Da su glagoli obično na ti. Pazi, motivisanje bi bila imenica. Vjerovatno, to je neka vrsta radnje koja je vezana za motivaciju, motivisanje. Ali glagol kod nas je sa ti u infinitivu. I ovaj glagol bukvalno bi stojao u kojoj koloni kad bismo se sad vratili ovde malo na ovaj Viber i na ovo što smo radili. Gde bi on stojao, Milice? U prvoj. Prvoj koloni. Jer ima član. Tako je, prvoj koloni, odlično. Znači, to je taj infinitiv ili takozvani osnovni oblik glagola. Osnovni oblik. Kod nas se završava na ti, u Norveškoj se u većini slučajeva završava na e. U većini. Isto kao kod nas nije baš svaki na ti, ali vidjet ćete. E sad, kad bi ja tebi rekao, Milice, ovo. O motivere, motiverer, motiverte, har motiverte. Šta sam ja uradio? Pa... Sklonili ste član. Dobro. I dodali ste R. R. I od nje, tako sam... I to je... Glagola. Present. Present. Daj mi neki primer prezenta, na primer. Ti motivišeš mene. Znači, ovde imamo, ajde malo da pogledamo ovo, ti motivišeš mene, šta imamo? Imamo drugo lice jednine. Jeste. U osnovnoj formi, subjekatskoj, znači to je subjekat. Znači, du. I imamo ovde prezent, motivišeš, prezent glagola, motivisati, je li tako? Du motivere maj. Motivere? Maj. R. Motivere R. Jel' tako? Du motivere maj. Odlično. Nema potrebe da idemo dalje, jel' tako? Ja motivišem tebe, ti motivišeš mene. Motivišu nas. Mi motivišemo, to bi sve bilo, samo bi se menjalo lica. Hoću, pričamo o glagolu. Glagol se ne bi menjao u norveškom, jel' tako? Nema promena glagola po lica. Znači, ovde bi samo menjali. Ja, ti, on, ona. Tako je, zamenice, njihov subjekatski oblik, ja, ti, on, mi, vi, oni, ili mene, tebe, njega, nju. Njega, nju. Vas, njih. Dobro. Super, hvala puno. Idemo dalje. Kandidat broj 3. Šta ovo znači i u koju kolonu ovde bi ti meni stavio ovaj drugi deo? Ovo što je sad obeleženo. Markert, o markere, markirati. Evo, sad ćemo ubaciti taj glas. O marke, obeležiti. O markere, markirati, obeležiti. Markirati, o... Obeležiti. Vidim što će ovde biti imenica. Markering. Markering. Možda bude obeležavanje. Obeležavanje nekog jubileuma. Imamo o markere jubileum. Obeležavanje. Može da bude i slavlje. Proslava. Markiranje nečega, obeležavanje nečega.
proslava jubileo markere, omarkere, jubileo markere te obeležavati. E, isto tako je obeležavati markere, for example, meblo, farge, obeležiti plavom bojom. E, nema vas. Idemo na, ko nam je trojka? Martina, se vidi slika sad? Vidi se. Aj, super. E, gde smo rekli ko nam je trojka? Znači, jedinica nam je bila Matea, dvojka nam je bila Milica. Ko smo rekli da je trojka? Srđo ili Zoki, ko je trojka? Za mene si rekao sam četvorka. Dobro, znači Srđo, ti si trojka. Ja sam fem, pet. Ti si fem. A ko bi onda bio, ko je trojka bio? Ko je Milica bojila dvojka, jedinica, super. A ja ti ne upadne ti kao trojka. Evo me. Milica je tre. Šta kažeš? Milica je tre. A ko je bio dva onda, jedan? Maja. Ja sam dvojka. Atina, Maja, Milica. E, Atina, nema veze, sad malo smo pomešali, izvini. Evo, neka bude Atina trojka. Ostaćemo Teja neka bude jedinica, Matea neka bude jedinica, Milica dvojka, a Atina trojka. Što su interesantna imena. Teja. Dobro, ajmo nekako. Market obeležen glavom. U kom je obliku? Znači, dala nam je Milica u prethodnom obliku prezent glagola. Ti motivišeš mene. Znači, ja motivišem, ti motivišeš, on motiviš, mi motivišemo, vi motivišete, oni motivišu. Šta je uradila? Stavila je R i makla je član i to bi bilo naše š, n, ne, u svim licima, ali tako. Šta bi ti uradila kad bi upotrebljavala ovaj glagol i o kom vremenu bismo tada pričali? Je li to prošlost? To ja tebe pitam. Ako ti mene pitaš, jeste. A, eto. Dobro, znači njega bismo stavili u ovo puno prošlo vreme, je li tako? Da. Ovdje. I šta bi on značio? Samotivisao, simotivisao, jemotivisao. Znači, da. Naše prošlo vrijeme, je li tako? Da. Motiverte. Znači, falila bi neki član, odnosno imenica, nije bi... Aj, nećemo da vas ne zbunjujem, ne mora to da bude zamjenica uvijek. Posao je motivisao mene pre. Pre smo imali, mislim, reč. Kako bi mi to rekla? Posao je motivisao mene pre. Pa ćemo dodati kasnije, ali ne više, ne sad. Čak sam i više sam pisao mer. Ćemo se sad. Ja je moj lare, noško mi je nagučite više. Dobro, nema vez, to, te stvari zaboravili. Dobro, znači posao je... motivisao mene pre, ali sada samo pare, ja znamo kako se kupažu pare, tenge, znamo, ali sada mene motiviše novac i porodica. Opet kažem, nema sa intervjuom za poslovno najgluplje moguće reći, ali da vidimo samo motivisao, motiviše i da vidimo ove stvari. Skoncentriši se na prvu rečenicu. Znači, šta sam ja uradio sad? Stavio sam ti na prvo mjesto, koje su bile zamjenice. Sad sam ti ja stavio objekat, je li tako? Osta je objekat. Nešto o čemu ti pričaš. A subjekta si stavila na treće mjesto. U sredini ti je ostalo na drugo mjesto glavno. Je motivisao. Samo me interesuje prvi deo rečenice, da li hvala. Posao je motivisao me.
Malo sam zablokirala sad. Nema već, međunarodna reč posao i onda mi treba prošlo vreme glagola o motivere. Job je posao? Tako je. E sad ću ti kažem, da te ne budi ovo, nemoj da mi tražiš glagol biti, pa sam si jesmo ste su. Ne, traži mi ovo, naše ove dve reči, jer norveška samo jedna reč. Znači, nemoj da mi tražiš sam si jesmo ste su prezent glagola biti. Traži mi samo prošlo vreme glagola motivisati, koje u našem jeziku su dvije reči i zvuči motivisao me je. Odnosno je motiv. Pa samo motiverte. A, ko je sestrošno? Dobro, idemo dalje. Mene. Maj. Maj, odlično. Maj. E, to me interesuje. Joben motiverte, Maj. Zašto sam ja ostavio ovo joben? The job. Nema veze, mogla sam slobodno job. Evo, da vas ne budu. Jer znate o kom o tvom poslu se radi. A lako ćemo to, pa nije nikada pravo. Odlično, ovo mi je bilo najbitnije da skapiram. Ima li nekome da nije jasno? Živa me interesuje za sve. Da ovo gore, markert me blo, odvučeno blue, blo je plavo, obeleženo plavom bojom. Znači isto što je norveška reč motivete. Motivisao me je. Značila bi isto i sam motivisao, ti si me motivisao, ona me motivisala, mi smo vas motivisali, samo bi se menjalo zamjenica ili imenica. Goran me je motivisao, Milica i Maja su me motivisali, znači su motivisali, je motivisao, me motivisao. Ima li nekome da to nije jasno, da sve to zajedno znači samo ovo jedno motiverte dole? Molio bi da mi kaže taj kome to nije jasno. Ako ima neko. Nema. Odlično. E, to mi je mnogo bitno. Super. Ajmo završimo rečenicu. Atina, ako umemo. Ovo mi ostalo nije bitno za sad. Imali smo ovo pre, ako se setiš. Fair before. Fair, jel' tako? Da. Pa smo spominjali neko ali, ali ono mi nije bitno. Mi ćemo zaboraviti da se seća neko kako je ali. Men. Men. Sada možda nismo imali. No. Je kada, a no je sada. Meno, now. A, opet maj. Izvini, sada mora ovde motiviše mene, jer sada je priloška odredba za vreme, kada ide, sada motiviše mene. Ovako mora ide. Znači, u norveškom mora taj glagol da bude na drugom mjestu. Ali sada, pa prezent glagola motiviše, ono što je Milica imala malo prije. Aha, motiverer. Bravo. E pa sad mene. Maj. Što smo rekli, ne znamo kako je novac ili znamo? Penge, jel da? Penger. Penger. O. O. Familije. Odlično. Pa jeste, ovo će se zaboravljati, priloške odredbe, pre, ali, sada, to će se zaboravljati. I sećate se, i zaboravljati ćete se, sećate se. Ali ako vam je ovo jasno, da je ovo prošlo vreme glagola, da je ovo prezent, da je ovo objekatski oblik, lične zamenice, da je ovo opet neka imenica posao, da je ovo imenica posao, novac, da je ovo imenica familija, da je ovo veznik i... E, onda smo mi strava posao zaradili. Napravili već.
Odlično. Idemo dalje. Glagol koji sam obeležio sada. Kom je sledeći kandidat? Jas. Izvoli, Zoki. Kako bi glasio ovaj glagol u našem jeziku? Malo sam spomenuo, to je radnja, vrime koje mi nemamo obično, neka radnja koja se više puta dešavala u prošlosti, ili neka radnja koja ima neke posledice, konsekvence, no posledice sada. Pa to bi bilo možda motivisalo me i još uvek me motiviše. Svaka čast. Eto, to je to. To je to na što znači. E sad, šta mene interesuje? Praktična upotreba ovoga. U ovoj prethodnoj rečenici, s obzirom da imaš posao, me potnivisao pre, a sad me novac više ne... On nema ovde praktičnu upotrebu, je li tako? Da. Jer to je neka radnja, iako je trajala, završena je. Nema neke konsekvence na sadašnje. Da te on motiviše još uvek, ova rečenica bi mogla da bude job, har motivert maj, för ono, i pre i sada. Da. Naprimjer, evo njegova praktična upotreba. Job har motivert maj, för ono. Znači, posao me motivisao i ranije i sad. Opet kažem, nije ovoliko bukvalan prevod ovog har motivert. Ja sam samo hteo da napravimo jedan primer koji je blizak našem jeziku. Vidjet ćete, on se za još ponešto koristi, ali za sad ćemo ga mi ostaviti kao neku ovu varijantu. E, sad me interesuje, da li se sećaš možda pravljenje adverba od verba i na koji način ga pravimo. Znači, adverb na engleskom i na norveškom lepše zvuči nego naš prilog. Add to verb, dodatak glagolu. Znači, ostoji nešto u glagolu i govori nešto više o njemu. A sad ćemo i da vam objasnimo to. Znači, adverb, prilog, skraćenica, adv. Često su rečnici me koriste tako. Kako ga pravimo? Od ovog tvog oblika. Sećamo li se nešto? Imali smo, pričali smo za glagola o brige, o tome. Nije teško. Ako ponovimo zajedno. Maknemo mu samo pomoćni glagol u ovom obliku. Maknemo mu samo har. Samo har, da. Jeste. I ostalo nam je neki, sad, ajde da ga zovemo prilog, ili adverb, motivert. E, sad ćemo da vidimo praktičnu primjeru njegovu. Pogledajte sad, na primjer. Ja sam motivisan za učenje norveškog jezika. Znači, mi smo stigli do nekog adverba, što god da to značilo. Nije bitno što on znači. Add to verb. Mene interesuje kako on zvuči na našem jeziku. Zoki. Ja, aha. Motivisan. Ne. Kako zvuči na našem jeziku? Motivisana. Ne, ali rekli smo da to vreme nema kod nas. Ne, više ne pričamo vremenu. Kad smo har motivert smo završili sad vremenom. Više ne pričamo o glagolima. Sad pričamo nečem što može da nastane iz glagola. I u norveškom se pravi od jednog glagolskog oblika, to je taj tvoj. Ali mi smo završili sa glagolom, mi smo došli s nečim što se zove add to verb, data glagol ili prilog. Pa ne znam kako bi bilo ovo iskreno. E, upisao sam ga sve ovdje. Motivisana, motivisano dete, motivisani ljudi, motivisane žene, motivisana deca. Da, sve zavisi koji je primjer, pa se s razmorno tome upotrebljava, je li tako?
U ovom slučaju motivisan, ja sam motivisan. Tako je, ali žensko kad bi reklo, na primjer Noveško, Milica kad bi rekla ja sam motivisana, potpuno bi si isto rekli. Kad bismo mi rekli mi smo motivisani, potpuno bi se isto reklo u norveškom. Zamislite vi šta je to, koja je to prednost. Da. Ajde, i kako bi mi rekao, e, sad ja imam sam sije smoste supe. Sad imam ovo sam, imam prezent glagola biti. Koji opet dosta liči na taj njihov prezent predavetu. Odnosno, sjećate se ovako smo približavali prezentar tarjeta s našim prezentom, odnosno perfektno. Ajde da vidim kako mi rekao ovo. Jajar motivert. Tako. Learning nošk sprok. Jajar motivere for... pazi, ovdje nije učenje, izvini, za učiti. Mora ovako, da te ne bunim sad. Učiti. Ne, na learning, ne trebam imenica. Learning. Za. Ali ide sa članom. For olare. For olare, da. Nošk sprok. Ja. Kad bi ovo upisali... Ovako, znači ponavljamo neke stvari. I ovdje umjesto ar stavili har. Da li bi ovo nešto mnogo drugačije značilo nego ova prethodna? Pa isto bi bukvalno bilo. Malte ne isto. Znači to nam je svima jasno, je li tako? Jes. Znači njihov perfektum mnogo liči na našu kombinaciju prezenta glagola biti, sam si, jes, moste, su, i priloga motivisan, motivisan, motivisan. Da. E, ali vidjet ćete da prilozi imaju širu upotrebu. Naprimjer, ovo ne mora da bude samo ovako. Ajmo se vratimo na još jednu imenicu, naprimjer, koja je nastala od toga. Motivere. Slobodno, da čujem. Neko htio kaže nešto? Ne, ništa nije. Motiv. A, evo nam je motiv. Znači, od istih riječi mogu biti, kao što vidite, dvije imenice. Kao što kod nas, motivacija, motiv. Motiv. U norveškom je našem isto. Samo da vam ovo ovako nekako... Da vam je ovo manje više jedno test. Ne možda buni. Ne, dobro je ovako, nekaj. Da znamo da je to otprilike to. Pazite. Motivisan, motivisana, motivisano, motivisani. Pokušavam da smislim jednu reč, jednu rečenicu, da ne počne sa, pomozite mi malo ako se setite. Naprimjer, evo ovako, dodali smo motiv. Pa naprimjer imamo, to je veliki motiv za mene. Da vam pomognem. Mislim, pretpostavljam da znate jedan deo od ovoga. Det er stor motiv for meg. Stor možda niste imali veliko. Ovo ostalo, kapirate sve. Pokazna zamjenica taj, ta, to, je li tako? De. Sjećate se to? Det er en stor motiv for meg. Ja pokušavam da počnem rečenicu motivisano, a da ne mora biti lice. Da vam pokažem širinu priloga.
Ali sad ćete da vidite, nije baš da uvek to može da se iskombinuje. Ja sam motivisan za učiti norveški jezik. Der stor motiv for meg. E, to je već, to je veliki motiv za mene. Ali ja sam motivisan to. Pokušavam da kažem nešto kao... Nemam sad neku veliku praktičnu upotrebu ovoga motivirati, osim motivisana. Ali dobro, dosta je. Jer to je veoma motivativno, to bi bilo već jedan drugi način. Nije to baš, to je veoma, daje mi motiv, jer je motivativno. Motiviram dre. E, i tu se radi o jednom drugom vrsti prijedima. Sad na dre, ali neću ti da sad opravo. Ajde da vidim kako biste se snašli sa nečim drugim. Evo sad kad bi ja ovako upisao nešto, više neću da malo prevodim, nego ću ovako. En koncentrasun. O koncentrere, koncentrerer, koncentrerte, har koncentrert. Ajde da vidim na brzinu. Šta ovo sve znači što sam ja ispisao? Pomoći ću vam malo. Jel ja? Idemo da vidimo malo dalje. Ko nam je posle Zokija? Koja je petica? Ja. Izvoli. Srki. Srki. Vodeći se prethodnim primjerom, šta bi ovo značilo? Sad ću malo da ubacim samo u Word 1 da ti je lakše, da imaš bolji pregled. Izvoli Srđan. Evo sad imaš malo. Objasni mi imenicu. Evo neću, evo već sam ti malo rekao. En koncentrašun, objasni mi o koncentrere. Objasni mi koncentrerer, koncentrerte, har koncentrert i objasni mi adverb koncentrert. Neće moći, ne staći mi onaj deo gore da vidi, znaš. Nem bude malo krupnije. Odmah ćemo izaći. Izaći mu iz fokusa ovo gore. Izvoli Srđan. Pa... Diktiraj mi, šta znači en koncentrašun i koja je to vrsta riječi? Govorimo o imenici, jel' tako? Ajde malo da ponovimo, moramo našu gramatiku malo da ponovimo da bi nam bilo jasno to kako idu na ruši. Ajde Srđo, što ti pada prvo na pamet?
značilo motio šup. Šta je značilo motiva šut? Motivacija. Motivacija. Šta bi značilo koncentra šut? Motivisanje. Pazi, šun, isti nastavak. Šun, kod nas je cija. Šun, motivacija, ovde bi bilo koncentracija. O koncentrere. Imamo ga gore markirati. Markere. Koncentrisati, odlično. Koncentrere, skoncentrisati. Koncentrere, prezenti njegov, je li tako? Yeah. Ja se koncentrišem, ti se koncentrišeš, on se koncentriše, mi se koncentrišemo, vi se koncentrišete. Ili, ja... Ja se koncentrišem. O kontrolere, kontrolere, har kontrolere. Kontrolere. Et kontrol. Kontrolerte. Jel ti naradi nešto mikrofon, Srđane? Koncentrisano, ne? Ne čujem. Čujemo. Da se vratim malo gore. Sada se čujemo. Kako je ovde bilo? Kako je ovde bilo? Ti motivišeš mene, jel' tako? Da. Kako bi mi rekao? To me koncentriše. Znači ovde. Ajmo da imamo. To me koncentriše. Znači, ovdje imamo samo, nemamo više ličnu zamenicu, nego mi imamo pokaznu zamenicu. To, je li tako? To me koncentriše. Ili umjesto to ćemo u jednom trenutku izbaciti i ubaciti nešto drugo. To me koncentriše. Ajde da ubacimo i da ti je jednostavnije još i priložku odredbu za sadašnje vreme. Sada. Znači da vidiš da osjetiš malo. Kako bi se ovo rekli? Me koncentriše, je koncentriše, to mene, to tebe koncentriše, to je koncentriše, to nas koncentriše. I pokazna zamenica to. Sjećate se, ta je den, a to je de. Sa t se piše. De. E? Znači sada, stavio sam ti za sada. Maj, ne, nije. Ne, nema maj. Me koncentriše je jedna reč u norveško. Je koncentriše. Znači taj prezent, jel' tako? Izvinite, samo tako. A da, možeš se bih rekao. Daj mi prezent glagola, koncentriše. Koncentriše.
prezime, je li tako? Tako je. Ja ga vidiš? Upisao sam ga. Znam, znam, vidim, vidim, vidim. Jesi si vidio da sam mu dao prezent? Pa, htio sam da kažem na R... Arsti ne? Lepo si počeo sa maj, ali na drugo mesto glagol. De koncentrierer, maj, no. To koncentriše mene sad. Dobro, aj napravi mi sa prošlim vremenom. To je koncentrisalo mene bre, ali ne sada. Imaš dva načina, je li tako? Da. Je li ga ovde prošlo vreme? Koncept. Prošlo vreme, je li tako? Pre te koncentrisalo, ne više, čisto prošlo vreme. Koncentrerte. Je li tako? Da. Mene? Mene, maj. Maj. Pre, malo pre smo ga spomenuli, sećali se neko. Fer, ali? Men, ne, negacijalno. Ikke. Ikke. No. No. Ako je drugi način da napravimo ovo? Naš sa prilogom. Bukvalno sam si jes moste su, prošlo vreme i prilog koncentrisala, koncentrisalo, koncentrisali. Koji je to naš drugi način? Baš naš koji bi moglo da bude i norveški. Sa adverbom, je li tako? Koncentrert, koncentrert, koncentrisan, koncentrisana, koncentrisano. Ar, koncentrert. Koncentrisani, mi smo koncentrisani, oni, vi ste koncentrisani, oni su koncentrisani, ono sta isto. Koji je drugi naš način? Sa prezentom glagola biti, je li tako? De, ar, koncentret, pao, sve isto, maj, fer, men, ikke, no. Sa adverbom, je li tako? Prilog. To je koncentrisan, koncentrisala, koncentrisalo, ne, koncentrer. Koncentrisan, koncentrisana, koncentrisano. Znači, to me držalo budni, držalo me pod koncentracijom. Ili to me drži budnim, držao me pod koncentracijom. Naravno, ovo men ike no, malo gubi smisao ovde. Dobro. Negde, opet kažem, ima smisla, više negde nema. Negde nešto manje u potrebi. Evo sad ćemo da vidimo za međunarodnu reč at control, koja šta znači. Da vidimo sledeće. Ko mi je posle Srđana? Ajme, idemo ovamo kod nas. Milica jedna, Milica druga, Goksi i Maja. Šta znači kontrol? Koja je vrsta reči? Kog je roda? Tako je. I kako se kaže to kod nas? Kontrola, je li tako? Kontrola. O, kontrolere glagol?
Dobro. Dobro. O kontrolere šta znači? Vođenje. Tako je. Kontrolisati. Kontrolerer. Kontrolišan, kontrolišeš, kontrolišu, kontrolišu, tako dalje. Kontroler te. Sam kontrolisao, si kontrolisao, je kontrolisalo i tako dalje. Har kontrolert. Nešto što se dešavalo. Nešto što se dešavalo u prošlosti, dešava se još uvek, nije završeno radnje. Tako je. Dobro. Prilog kontrolert. On se malo zna da se udaljava nekad, ali ajmo da vidimo što, kako po tebi. Kontrolert. Kontrolisan. Tako je, kontrolisan, kontrolisana, kontrolisano, je li tako? Da. Kontrolisan, kontrolisana, kontrolisano. Vidjet ćete, on će malo se nekad udaljavati, za sad nema, ali udaljavaće se od svog primarnog značenja. Pa će značiti malo nešto drugo, što je dosta i logično. Dobro, kad bismo ovde sad, kad bih htjela da mi kažeš ja imam dobru kontrolu, kako bi mi rekla to, s obzirom da znamo glagol imati? Imam, imaš. Har, ja je har. Imamo dobar, dobro, lični na englesko, dobro, je li tako? Gu. Got, ovde jeste. Pošto je at control, gu, nisam vam obišao, go, gu, got, gue, nisam. Minjanje glagola. Znači, on bi dobio gu, dobar, dobra, je li tako? Dobro bi dobilo ono t, zato što je at control. Dobro, jer kod njih je ta, nije to kontrola, nije ta kontrola, kao kod nas. Ja imam... To kontrola. To kontrola, jeste. Nije ta kontrola. Evo je to kontrola. Et. Kontrola. Kako da ne? U prilogu, dva da li jedno? Dva, dva, dva. Pogrišio. Kontrola, et. Ne, ja imam dobru kontrolu. Tio sam imenicu. Samo ovo gu, pa neće biti gut, gut, kao njemačko gut, gut, nego će biti got. Ovo će se vratiti, dupli konsonant ostaje na, je har got kontrol. Pa sam, na primjer, kad bismo išli dalje, pričali smo over Skype, jel tako, preko Skype-a, putem Skype-a. Over, svašta nešto znači. Over, na primjer, mi ne... Emosuner. Imaš predstavu šta bi ovo moglo znači? Nad mojim emocijama, je li tako? Mojih emocija. Jeste, oni nemaju mojih, nego bi dodali neki prilog. Over mine emosuner. Nad mojim emocijama, na primjer. Evo je još jedna međunarodna riječ. Emosun. Vidjet ćete, imaju oni svoje feelings, englesko, feel se, emocije. Šun ili ing? Vidjet ćete, aj to su klasične stvari. Vidjet ćete, to sam htio, olijepe ste stvari primijetili. Nisu sve, evo, na primjer, motiv je motiv, je li tako? Ali, jedan dobar dio je na šun. Na primjer, sta šun, to pretpostavljate šta znači, stanica. Samo sekundu napadim, mnogo, mnogo. Baš ću i da vam ih izvadim negde. Ambišun, ambicija. Nego da počnem, pokušavamo da se sad. E sad, pravljenje malo adverba od njih nije baš uvijek ovako. Ambicijus je ambiciozna osoba. Nema sad, ne možeš ga baš skratiti o... Jer nema glagola od njega, nema glagola ambiciti, odnosno biti ambiciozan.
ne pravi se baš tako. Ali za sve koje se pravi, hoćemo malo da prođemo ovo ovako, na primjer. E. Slobodno? Slobodno reći. Ajde, ne zajebam. Ja imam dobru imenicu kontrola. Imenica? Nije glagol. Ne, ne, ne. Kontrolisati je glagol. Nije glagol. Ti. Kontrolisati. O, kontroler, ajmo da ga upišemo. Izvini, kad bih rekao ja se dobro kontrolišem, to je onda... Sati. Ja se dobro kontrolišem, ja har gu kontrol, imam dobru kontrolu. Ja se kontrolišem dobro, zato sam i htio da... Ovo sam i namjerno ubacio da ja se dobro kontrolišem. Se kontrolišem, to je već neka druga vrsta reči. To nije sad baš nešto. E, onda je dosta dobro o on formulere. Formulere formulisati. On formulere prem formulisati svoje misli. Evo, na primjer, formulere, blago, na primjer. Evo ga ovdje, formulere, formulerte, on formulere, on formulerte. Braj da nidemo toliko daleko. Moraju se maltene jedan deo misli vaših on formulere preformulisati da bi imale sam sprok, duh jezika. O tom ćemo pričati, ali otići ćemo daleko ako sad budemo kontrolisan. To bi trebalo da se kaže, moje emocije su kontrolisane dobro. E onda bi bio mine emotioner ovo, ar got kontroler. E onda bi to kontroler bio adverb. Kontrolisan, kontrolisana, kontrolisana. Ako ćemo već da koristimo taj neki adverb. Ajde, nema veze kad smo došli do tu. Naprimjer, mi ne emotioner ar got kontroler. Ali opet morao da je preformulišeš, znači. Moje emocije su dobro kontrolisane. E, tada bismo ovo kontrolert, u stvari bi bio adverb. Kontrolisan, kontrolisana, kontrolisan, i odnosno množine, kontrolisane emocije, potpuno isti obliki. Moje emocije su dobro kontrolisane. Dosta je lijepo ovo znati, ali vidjet ćete da nekad nećeš baš tako reći, nego ćeš reći ja imam dobru kontrolu emocija ili ja kontrolišem svoje emocije, kontrolerer mi ne možu ne... Ja kontrolišem moje emocije. Šta bi bilo ovdje? Ja kontrolišem prezent. Ja kontrolerer mi ne emotioner. Emotioner, jedna emotioner, množim. Samo mi je jasno da skapljujem prezent. Ne možemo sad svašta proći, ali malo praktisk eksempel. Ovo se sve zove praktiske eksempler. Odnosno praktični primjeri, množina, je li tako? Praktiske eksemple. Šta će reći? Praktični primjer, sjećate se on, naša množina ženska proda je čitava njihova množina. Praktični primjer, kao praktične žene, što se naje praktiske, praktičan, praktičan. Slavije se čuješ nešto, Peđa. Aha. Dobro, čekaj samo da vidim. Jer ako ovo postavimo kako treba, strah. Naravno da će se malo čovjek zaboravljati. Web.
A sad je možda bolje? Okej, okej. Dobro. Možda sam se malo okrenuo ka Goranu. Jer ako smo ovo donekle postavili kako treba, stvarno smo ogromnu stvar uradili. Mislim, ništa novo nismo specijalno radili, ali mislim da nam je ovo mnogo dosta, mnogo bitna stvar. Kakav kat. Da sam samo malo da vam bacim ovdje, u slučaju da nas nešto desi, da to ne bude, baš da nema. Ja ću poslati na kraj svakog PDF. Bolje. Moramo dosta polako da idemo dok ovo ne uhvati. Milice druga. Ajmo da probamo end markering. Da ga promenimo. Obeležavanje, jel tako? El markering, o markere, markerer, markerte, har markert. Kako ovdje. Nekako bi se ovo. Imam ovdje advert. Obeležen. Ja mnogo loše čujem, ne znam da li svi tako ili... Jer svi loše čujete sad. Vjerovatno kada se pomeriš, Peđa... Da, sad trenutno je dobro, a... Da, trenutno je dobro, vjerovatno kada se pomeriš malo udaljiš od mikrofona, vjerovatno slabo te čujemo. Ovaj studijski mikrofon, ovo bi trebalo da raznosi bre okolo sve, da se čuje svaki šum, nego ajde. Moguće. Izvoli Milice, šta nam vidiš ovdje? Obeležavanje. Bravo. Obeležavati. Tako je. Obeležavam. Obeležavao. Tako. I obeležavao sam, još uvijek obeležavam, ona je njihovo vrijeme što mi nema kod nas. I ovo imamo dole adverb. Obeležavan, obeležavan, obeležavan. Bravo, majstore. Ule to. Kad bismo ti doneli glavu ovdje sad. O juble. Juble znači slaviti. Sad vam ništa ne znači slaviti. Ali kad vam dodam imenicu jubileum, to znamo što je proslava, jubileum, ili tako proslava, jubileum, neki. Kao što vidiš sad, glagolo juble i omarkere ar sinonimer. Je li tako? Dobro. Sad kad bi ja ovo upisao, da li bi mogla da mi prevedeš? Nekad, nekad mogu i da se razdvoje. Verb o juble
O, verb å markere, synonymer. Da mi možeš prevesti ovu rečenicu. Oni nemaju verber, nemaju množinu, nego glagol i glagoli je potpuno isto. Inače bi trebalo verber pravilno, je li tako? Ali ne. O jugle, o verb, o. A synonymer. Maš neku ideju šta bi ovo značilo? To ste međunarodni greč. Bilo, jubilarni, bilo... Nije gled, bilo, adverb je bio, ovdje je verb, glagol. Glagol, glagol slaviti i glagol markirati su sinonimi. Jasne, i glagol obeležavati i markirati su sinonimi, jel' tako? A je sinonimi. Kao što smo rekli, nema promjena glagola po licima, jel' tako? A je, znači sam si jesmo, ostaje su, sve jesmo. Hoću da mi na dva načina kažeš, ja ću ti dati sad Milice. O juble, jubler, jublet, har jublet. Ao, majko. O juble. Jubler. Jublet. Da li primećuješ ovdje sa glagolom juble, nije te u prošlom vremenu? Nije kao markijer, markijer, te har markijer. Nego je et, prošlo vrijeme, tako, nije te. Kao što smo igrali kod glagola kontrolere, kontrolerte, har kontrolerte. Ovo je još jedan način pravilni glagol u norveškom prošlog vremena i prezent pretaritu. Koja je njegova najveća razlika? Razlika mu je što je te zamenjeno, pa je et, jel' tako? I razlika mu što u tom present preteritumu on ne ostaje samo e, nego ostaje et, kao što je bio u prošlom vremenu. Znači, samo se dodaje har, odnosno na prethodnu. Ovo su dve najčešće promjene glagola u norveškom. Imamo i te jedne male kratke jednosnožne glagole, ali kad dođemo do njih, onda ćemo. Slaviti. Ti proslavljati, obeležavati i svašta nešto. Jubileum i markering je isto tako, je tako, sinonimi. Ali u ovom slučaju nisu verb, nego su substantiv, je li tako, imenice. Substantiver. Markering og jubileum synonymer. Nije kao za glagola. Substantiv je imenica, substantive su imenice. Pazite koliko sa ova dva glagola imate mogućnosti. Ajmo da napravimo jublet, har jublet. I ovdje bismo imali adverb, je li tako Milice? Jublet, koji bi nam značio isto što i markert, je li tako? Adverb jublet. Obeleženo, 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 markiran, markirano, markirano, proslavljen, proslavljena, proslavljeno. Vidite, malo ide i ka glagolu. Ok.
obeleženi, datumi obeležene, žene obeležena, deca. Znači, sve će to značiti jublet, jel tako? Isto kao što i markert, potpuno isto to sve nešto može da znači. Znači, govorimo o još jednom načinu pravljanja prošlog vremena od glagola. Nije sa te, nego sa et. I u present preteritumu ostane et. I sam adverb, odnosno prilog, biva kompletno to ko što je bilo u slučajima koncentrert, markert. Ajma, idemo polako, od imenice, da napravimo imenicu. Markering, obeležavanje. Ili proslava, ili slavlje. Da vam bacim jednu novu reč, nije teška. Mi smo proslavili godišnjicu u kolektivu. Kolektiv je kolektiv. Godišnjica vam je malo nezgodna. Sad ću vam je upisati. Oždag. Oždag. Or je godina. Dag je dan. Sjećate se kako smo pravili Arbeitsiver, Arbeitstag je u onom videu, sa S su dodavanja riječi. Or godina, dag dan, or godina i dag dan sa veznikom S kao u Arbeitsiver, Arbeitstag je nastala riječ godišnjica. I oni naravno nemaju ko šta godišnjica, od koga do čega do godišnjice, s kim, s čim, s godišnjicom, koga je šta sam vidio godišnjicu. Znači, ova godišnjica nema nikakav oblik od njih. To je oždag i doviđenje. Nema promjena imenica po padežima, niti glagola po licima. Ne može lakše, samo što je novo, pa malo treba vremena dok legne. Izvoli Gorane. Ili imenica, ko će? Ja ću. Pokušam da nađem mi. Mi, kao englesko. Mi. Kao englesko mi. Kako englesko mi? Isto u botom. Vi. Samo što drugačije piše. V, I, ne piše se V, E kao englesko, ali tako. Nego se piše vi, kao da se ga naši. Da. Vi. R. Ne, nije. Može i sa R, ali logičnije bi bilo. Har. Može i har. Ajmo da pišemo sve to što si ti rekao. Vi, R. Jer mi, vi are, jublet bi bilo proslavljen, proslavljena, proslavljeno. Bio bi pridev, vi are jublet. Dobro, ali ne. U principu bi moglo. Har jublet, ti sad pričaš nekome, u duhu jezika bi bilo har jublet, apsolutno. To je bilo skoro, verovatno, vi pričate o tome i dalje. Ali ajmo mi da ga još uvijek ubacujemo u prošlo vrijeme naše obično. Pomozim. Jublet. Samo prošlo vrijeme. Aha, ovo je bukvalno, bez ikakve. Jeste. Vi jublet ili drugi način. Ne, mislim sa glagolom markere. Aha,
Marker. Markerte. Te. Markerte. Ozdag. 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 Jeste. O, ozdag. I kolektiv. Tako je. I kolektiv. S obzirom da se zna koji je kolektiv. Vaš je, verovatno, et kolektiv, pa će biti kolektive. Samo što je to T neće čuti na kraju kao na D. Det. Ja. I kolektive. Vi jublet. Pazi, ovde da kažeš. Vi har jublet. Nikakva greška, još ispravnije. Prezent pretariju tu. To ima neke posledice, ti pričaš sad o tome. To je verovatno dosta skoro bilo. A najispravniji bi bio har jublet. E sad, ako bi ga rekao na ovaj način, ozdag i kolektive, ar markert ili ar jublet je proslavljen. Igor, juče. Najčešće ti prilozi, jeste, najčešće ti, mi smo ovde koristili sad prileg, obeleženo, obeleženo, obeleženo. Vidjet ćete, oni se najčešće koriste kad objekat ili nešto drugo je na prvom mjestu. A subjekat ili vršioc radnje malo više skrive negde. Najčešće je tad, i to je jedan mnogo lijep način izražavanja, dobija se neka opštost ili generelt mote, uopšte način, osinuje da se kaže nešto. Mnogo, interesantna stvar, mnogo se lako pravi taj adverb. Mnogo se lako pravi taj prilog. Ali obično ljudi to ostave, evo, na primjer, i Nina i Antoni, oni tek posle 3-4 mjeseca to predaju. Ja volim da ga prođemo zato što je nastao od glagola. Zato što se jednostavno kapiraju stvari i zato što mi često koristimo taj prilog, a nismo i svjesni. Proslavljen, proslavljena, proslavljeno, obeleženo, obeležen, koncentrisan, koncentrisan, koncentrisan. I onda se ljudi pitaju, čekaj bre, znam imenicu koncentracija, znam glagol koncentrisati se, a kako je koncentrisan, koncentrisana, koncentrisano? A nije mnogo teško, jel se slažete? Čak i može iz prvog lica, ko što smo išli, ja sam koncentrisan, ja al koncentrirat, no. E sve to vrijeme govorimo o nekim prilozima. On stoji tu, govori o nekom, kako da kažem, našem stanju ili nečem što se desilo, dopunjuje glagol. Ne bih rekao da je strašno teže. Pa sastavni je deo, tako da mi nekako logično... Sastavni je deo glagola, zašto bi ga sklanjali toliko? Ne mogu je još jednom... Kako da ne? God, samo ja pišem. Mislim da ti prvo obeležena, pa onda proslavljena u zakladi. Ako... A, proslavljena, obeležena, aha. Jel sam u pravu ili... Ma, spada. Ma, jedno testo znači ono. Proslavljena, ovo. Tako, pravo se. Vi har jublet, markerte, zanima me da li dobro čitam, markerte, ozdag i kolektive. Tako je. I ozdag i kolektive, markert, jublet, igar. Igor. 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 O, jeste. Ovdje vodi računa da je A, kao englesko, ar, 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 e ispred R, ar. Kolektive, ar, markert. Igor. Sve u redu. Markert ili Markert? Markert. Markert.
O, markere obeležavate. Čuje se. Čuje se. To je red, to je u stvari neki, nego neće da zamora. Kao da ga re nema. Markert. To ga re, ma oni ne mogu, ali što ste, ti možeš da ga izgovoriš, nije problem, markert. A oni re i t, jedno drugo ne mogu da izgovori, onda samo t, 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 r, ono, r, r, t. A ja ne mogu t. E. Vidjet ćete jedan, ima jedan, imamo mi druga jednoga Norvežana, on se zove Jat. A ovo mu ime, na primjer, Norvežani ga zovu ovako. I sad kad naši čuju, oni kažu J, A, Č, Jač. Nema on Č, on je T. Jat. Ali ovdje imaš E ispred R, koje je A, i imaš, imaš to njihovo T, T, koje je ravni, ne znam, i dosta liči na naše, ne liči, ali naši ga zovu Jač. Mislim, nije on Jač, on je Jat. Jat. E, to je R, T, Market. Ali mislim, glupo je kad ti znaš R, nema potrebe, ja ga zovem Jart i ćeo, Jart, Jart, što ću ja da ga zovem Jač? Ja znam da kaže Brajt, Jart. Pa da, šta će, Jač ga zovem, koji Jač rekao, pa kaže, Bačko, ovaj Z, i on je Jač, maj, on je Jart, Brajt, možda ga kažeš, kaži ga. Ali oni kad čuju Norvežane, Jart, on nije siguran, nije vučio kroz, uščio ga na sluh, na jezik, i onda ga zove Jač. Jač. Ne sad možda zove Jač, što ti znaš, možda izgovoriš, ti ga izgovori slobodno. Markert, slobodno. Znači, zato je glupo da učimo te reflekse. Dobro, ajmo da vidimo nešto dalje. Ajmo da imamo glagol, imenicu, et fokus. O fokusere, fokuserer, fokuserte, har fokusert. Usresređenost ili fokus. Mnogo ljepše zvuče na našom usresređenost. Dosta je blizu skoncentrisanosti. Fokus. O fokusere, glagol usresrediti se, jel tako, ili imati fokus, imati na nešto, držati pažnju. Dosta je blizu koncentracije, često se koristi kao neka usresređenost ili fokus. Majo, kad bismo pričali o ovome, šta ti meni možeš reći ovo što sam ja napisao na tabli? Imamo et fokus, to je usresređenost, o fokusere usresređivati, tako? Usresrediti, tako je, na ti su najčešće. Fokusere usresredim, fokuserte usresredio, kako vam kovi tako? Polako, polako. Lakše je fokus. Fokusirana sam. Jel tako? Ja sam fokusiran, a ti si fokusiran, on je fokusiran, fokuserer, jel tako? Ja se fokusiram na to, na primjer, jel tako? Ja sam bila fokusirana ili usresređena na to i ja sam bila usresređena, fokusirana na to i još uvijek sam fokusirana. Ovo je usresređen, usresređena, usresređeno, usresređeni ljudi, skoncentrisani ljudi, fokusirani ljudi. Bi ti meni rekla, želela da kažeš, ja sam jedna osoba koja je skoncentrisana motivisana i usresređena na posao. Imaš li ideju o čemu pričam? Skoncentrisana, motivisana, usresređena, koji o kojoj se oblicima riječi radi? Adverb. Tako je. Znači, o prilozima. Oni u ovom slučaju malo dalje stoje od glagola. Zašto? Zato što imamo ovdje ja sam, e sad, ovdje smo ova jedna osoba koja je, tu smo ubacili nešto drugo.
to smo ubacili neki dodatak rečenici, znači napravili smo jednu dužu rečenicu. Ali on, ona ide u principu uz glagol sam si je, smo ste su i govori nešto o njemu. Dok ovo što je market me blo farge, obeleženo plavom bojom, to je neki dodatak ovoj rečenici. Da. U principu, ove tri stvari stoje uz sam si je, smo ste su, present glagola biti, odnosno u are. Jel tako? Ajmo probamo da kažemo prvo ovo što je jednostavno. Ja sam skoncentrisan, motivisan i usredsređen na posao, a onda ćemo dodati u sredinu i jedna osoba koja je. Ajmo prvo, nemoj da razmišljaš o ovome, nego mi kaži ovo. Ja i Ar... Sada se skroz... koncentrirat. Motivirat. Pa skoncentrisati. Evo neka vam kaže profesor, on je rođen u Njemačkoj, profesor germanskih jezika, inače što vam to... Nema to, koncentrisan, to je jedno te isto. Nemojte da vas buni, koncentrisan i skoncentrisan je potpuno isto. Izvini, nemoj da te ovo buni. Ja, ako te ovo sve buni, šta te buni? Ja sam. Ja nema, ja sam se sad skrojao, ne znam, ja sam išao sam jedan. Gde si se pogovorio? Znači... Fokusirat. Ich bin, kako ich bin na njemačkom? Na norveškom? Ne, rekla sam ja. Odlično. To sam rekla, ali sad dalje. Ajmo da preskočimo ovo jedna osoba koja je, do toga ćemo doći. Kako bi ovo bilo? Koncentrirat. Motivert. Tako? Motivert. O. Fokusert. Pa tako. Po. Job. Na posao. Po nismo možda imali. Ime. Jesmo, je li tako? E sad ću ti ja dodati jedna osoba koja je. Na brzinu. Jaj ar. En person. Som ar. Koncentrert, motivert og fokusert. I fokusert. Vidjet ćete, to je ono an englesko. Nekoncentrisano. Ali treba i o fokusert po jobben. Zašto po jobben? Misli se vjerovatno pričate od pre. Na nekom poslu zna se o kom se poslu radi. Ali evo opet, ajde neka bude po job za sad. En person, jedna osoba, som ar. Gdje smo imali som, koji, koja, koje. Znači som znači koji, koja, koje, a znači i kao. Kao, jeste. Han ar, na primjer, som papa sin, on je kao svoj otac. Znači som može da znači koji, koja, koje, a znači i kao. Da li vam je nejasno u ovoj konstrukciji nešto? Jaj, ar, ja sam, en, jedan, en, person, jedna osoba. Som, koji, koji, koja, koje, potpuno isto bi bilo som, koja je koncentrisana, koncentrirat, motivisana, motivert i o fokusert po na job posao.
si se bila pogubila? Ne. Skoro sam sve što bila pogubila. Dobro, dobro. Zato što su prilozi malo, znaš. Pa dok malo prilozi, legnu. Treba samo vežbu. Jeste. Sam si je, vidite, ar, ar, kod njih nema nikakve razlike. Sam si je, smoste su, izvinite, napravio sam jednu grešku kad sam pričao da je ovo vezano za ovo sam. Ono je vezano za ovo je. Je, sam si je, smoste su, sam ar koncentrirat. Jer ovdje imamo jednu dosta proširenu rečenicu. Ja sam jedna osoba koja je. Ovo koja menja bukvalno jaj ar, ja sam. Samo je pravljena proširena rečenica, dve kraće rečenice. Ja, rem, pešun, ja, ar, koncentrat, motiver, fokuser. Ja sam osoba, ja sam skoncentrisan. E sad smo mu napravili mali prijenos, znači od dve proste rečenice napravili jednu komplikovaniju malo rečenicu. Hajmo kod već, kod komplikovan. Komplikacion. O komplicere. Komplicerer. Komplicerte. Har komplicert. Adverb. Komplicert. Tina, izvoli. Evo me. Komplikašun, to je imenica komplikacija. Jeste. O komplicere, to je infinitiv glagola komplikovati. Tako je. Komplicere, to je prezent glagola, znači komplikujem. Mhm. Komplikujem, ja komplikujem stvari, ti komplikuješ stvari. Da. Ja sam komplikovao ovo prošlo, je li tako? Da. I ovo šta bi bilo? Sam komplikovala i još uvek komplikujem. Odlično. I imamo adverb sam komplicert. Prilog komplikovan, komplikovano. Komplikovana, komplikovano. Komplikovani ljudi, komplikovane žene, komplikovana deca. Znači sve sa kompletnom množinom, je li tako? Da, da. Dobro. Ajde da ti dodam još jedan adverb. Kompleks. Složen, kompleksan. Da. Da ti dodam et problem. Koji pretpostavlja šta znači, je li tako? Ajde probamo sad nešto drugo. Ako se vratimo ovde na nešto što smo mi radili u ovom delu, pa smo rekli to de, jel tako? Da. Pa smo rekli dete ovo. Je li tako? De to, de te ovo nešto bliže. Da. Den, taj, ta, ili on, ona za stvari. Dene, za opet kažem, imenice koje su muškog ili ženskog roda. Ovaj, ovi. Ovaj, ove stvari. Ovaj, ova. Ova stvar. Ova stvar, ovaj čovek. Ovaj čovek je komplikovan, na primjer. Vidiš ovdje da je et problem. Šta ti to govori? Da je imenica srednjeg roda to problem. Nije koliko od nas taj problem. Da. Kako bi mi napravila ovdje ovako nešto? Ovaj problem je komplikovan i složen. Death problem. Ne. De problem bi bio taj problem. Odlično, ajmo i to da zapišemo. Znači, taj problem, neki tamo problem.
Ali ajmo prvo ovaj, pa ćemo upisati taj. Samo sekundu. Samo što ne možemo, glupo je kod nas, jer je to problem. Pa taj, dajte, možete taj. Dobro, ajmo da ima, znači, ti si ovdje rekla gdje je problem. R. Odlično. Samo da vidim. Komplicert. Ne. Jeste, kako nije? Aha. E, ovo ne znam. Kako ne znaš? Složen, složen, nasloženo. Evo ga ovdje sam ga upisao. Kompleksan. Samo da vidim. Samo kompleks. Tako je. Aha, ajmo sad da probamo. Izvini. Izvoli. Zašto je ovdje samo kompleks? Zašto nije komplisert? Zašto je kompleksert? Da. Zašto nije kompleksert? E, zato što ne postoji, nije nastao od imenice, ne postoji kompleksun imenica. Pa ne postoji glagol o kompleksere, slagati. On je potpuno nekako se drugačije kaže. Ovdje postoji samo međunarodna riječ, prilog koji je nastao od kompleksan, složen. Aha. Znači, nema on svoj oblik za glagol iz imenicu, to bi super bilo kad bi sve bilo ovako, pa taj jezik bismo mi veoma brzo savladali. Ali naravno nije sve preuzeto međunarodno, negde su kao u ovom slučaju samo preuzet prilog. Imaju svoju reč koja je vezana za slagati glagol ili slaganje imenica. Meni je cilj samo da osjetite sad jezik i najčešće međunarodne reči u njemu. Da probudimo te neke stvari koje mi znamo, a doćemo mi do njihovog glagola slagati i njihovog imenice složenost ili slaganje. Oni nisu nastali od na sličan način kao ovo što je stalo kompleksno. Ok. Gledajući malo ovaj prethodni folder, gdje smo radili ovaj, ova, ovo, taj, ta, to. Šta bi ti izabrala? Znamo da je srednjeg roda et problem. Pa on nam treba ovo problem, nema nam baš kao kod nas ovaj problem, jel' tako? Da. Znači, ja ću ovdje upisati malo da vam bude logičnije. Ovo problem, da vas ne buni, to bi bilo ovaj problem. E, ovdje isto nije taj, nego to problem. Jer je taj problem kod njih srednjeg roda, da vas ne bi bilo, znači to problem. Kako bi bilo? Znači ide dete problem. Jeste. I plus toga ide, po osjećaju stvari, možda nismo pričali o tome, sad kaže, jeste, ide određeni oblik imenice problem. Znači to et će preći iz ovog neodređenog u šta? Na kraju, jel tako? Neće više biti prefiks, nego će biti sufiks. Ajmo da imamo kako i to zvuči. Ovo problem je komplikovan slušati. Problem te onda ide. Ali ide dete prije svega, je li tako? Da. Dobro, ajmo. Znači dete, problem te, ar komplisert o kompleks. Vučete malo prošlo vrijeme glagola na problem te. Vučete nije te, nego probleme, problemet. Samo što se to ne čuje. Slušaj sad kada izgovaram kako će ga on pisati. On će ga upisati sa t, a ti nećeš čuti da sam ja rekao na t, na problemet. Dete probleme. Viš kako ga upisao? Aha. Ar
komplisert og veldig kompleks. Veldig, very, veoma složen. Evo je, na primjer, nova riječ. Ovaj jezik, misleći na norveški, je ne... Izvoli Teo, odnosno Mateo. Odnosno nije. Sećate se da smo rekli o njihovom negacija ide posle glagola. Isto i u engleskom. Is not, jel tako? Tako ide i u norveškom. Je ne. Jeste vi mene pitali? Mateo, jesam. Kako bi, samo da se podsjetim imenice, sprok, jezik, srednjeg roda, jel tako, isto? Znači, nije taj jezik oko od nas, nego je bukvalno to jezik. Ajde, upisat ću ga, srednjeg roda. Et, onda, aha, et, sprak, no, sprok. Ovaj, ovaj, znači, daj mi, odredi mi ga, ovaj. Ete, sprak, sprok. Dete, sproke. Dete, sproke, aha. Ne čuje se hodan, to kao problem. Ar ike komplisert o... Veldig. Šta veldig? Molim? Šta veldig? Šta ste rekli? Što veldig? Što mi kažeš veldig? Veldig, pa to složen? A ne, kompleks je složen. Veldig veoma složen. Veldig, a viš bunite malo veldig od ovoga. Bila sam gore, slušaj. Naknadno sam upisao veoma. Kompleks, zato što sam gledala gore, ali nisam videla ovo delo. Sorry, ja sam dodao ovdje veoma na brzinu. Veldig, very englesko. Norveško. Vidjet ćete veldig, vidjet ćete g u pridevima, na kraju se ne čuje, pošto verovatno možda i primećujete pomalo. Dobro, a izvoli još jednom put. Ok, dete sproke, sam da ja zapišem. Proke ar ike komplesert o kompleks. Tako je, sestro Milo. Dete sproke. Proke. Kako ga piše, nisam rekao to. Ne moramo da stavljamo dva puta ike. Ike komplesert, ike sproke. Ne. Ar ike komplesert o kompleks. Da li kapirate ove stvari? Mateo, ti kao prva i svi ostali. Pa razumijem, samo trebam zapamtit, kažem vam, ove riči. Te nove, komplicirano, ili ne znam, ja, novac, slavljenje. To trebam ja sve zapamtit da bi mogla sklopiti rečenicu. Inače, ja razumijem kad mi neko ako nešto priča, ali da moram sama ja složiti rečenicu, to mi je već problem. Jasno, pa dobro, ali znaš to, znaš i zašto? Mnogo je jednostavnije ovako da počnemo sa međunarodnim riječima u upotrebi u Norveškoj. Zašto? Zato što kod njih treba mnogo manja promjena nego sad učimo potpuno novu riječ. E onda kad pređemo na norveške riječi, vi ćete već sve ove nastavke prepoznavati. Biće vam poznat samo infinitiv te riječi, a sve ćete ostalo već znati. Da, istina. Istina, to je to, da. To nam je poenta, znači da ne bude premnogo stvari odjedanput, da ne bude i nova riječ. I nova imenica, i pravnjenje imenica od nje, i pravnjenje adverba od nje. I znači, da uđemo u jezik lagano kroz međunarodne riječi. Međunarodne riječi. Evo sad ćete odmah prepoznati to. Internationale ur. International, međunarodni. Je li tako? Međunarodne žene, međunarodna djeca, međunarodni ljudi, sve je kod njih ko ženski rod. Internationale ur. Pošto vidite, to su te kratke imenice srednjeg roda koje obično imaju nepravilnu množinu. Znači, ne postoji, ono bi trebalo urer, ali ne postoji. Reči, u norveškom to se često dešava sa kratkim imenicama srednjeg roda, što će reći da je ur srednjeg roda. Znači, nije ta reč kod nas, nego to reč. Često kad ne vidite ovu množinu da ne prati glagol,
po tome ćete najlakše znati da je ta reč, da je to imenica koja je srednjeg roda, ako ima nepravilnu množinu. Jer ovo možda znači reč, tog samo ur, znači reči, neodređena množina. E, sad je malo zajebano u određenoj množini, ure ne, to smo negde spominjali. Reči, ona ima neodređenu množinu, određenu množinu pravilnu. Samo neodređenu množinu nema pravilnu. Ali određenu ima. I ona, je, i ona nema veze je li et ili en, ona svakako dobija ene. Reči. O tom potom. To nam sad i nije toliko bitno. Ovo kopiram, samo da im dokle smo stegli ovde, da ovo nam je prošli folder, ovo nam je kere, markire, tamo nešto. Vidite nam, na primjer, od prošlog časa, koliko smo uradili. Tri strane, a gledajte od ovoga, ali su već četiri. Znači, idemo polako napred. Znate li kad ćemo završiti A1, A2 nivo? Kad od vas 10 uspijem da napravim 10 krugova po 10 rečenica. Mi smo sad na krugi, ja objašnjavam mnoge stvari. Kad napravimo 100 rečenica po času, nas 10 po 10 rečenica, tad smo došli do A1. To bi trebalo bez problema da se desi, sa opet kažem, sa nama poznatim stvarima, ne sa nečim što su sad vi gde imate nove reči. Nego samo slaganje rečenica sa već poznatim pričama. Sa već poznatim glagolskim oblicima, sa već poznatim prilozima, ne sam nove priloge, ja sam znam, kažem, ja ne znam, ja počešće me po leđu, ti reći kako. Počešati, ja te počešiti, mene, ali kako je glagol, češati, izvini, prijatelj. Ne mislim na to, mislim sad, ako smo... Kle maj porigen, glagolo kle, pa imperativ ja. Njegov. Klema je porigen, ali ne, ne gubi, jer je kratak jednosložan zglagol, pa nismo radili imperativ, molbeni ili zapovedni način, počeši me, putim marim glagolima, ostaje isti, skraćuje se. Ne, ostaje kao da je prezent, kao, odnosno, ne prezent, nego kao da je infinitiv. Ne, infinity, da su following greba. Ne bi da idemo mnogo napred od ovoga. Što bi ja samo hteo? Ja ću vama sutra da pošaljem jedno... ajde, 10 po dan. Neka bude 10 sutra, 10 preksutra, 10 naksutra, 10 do četvrtka. Da probamo međunarodnih reči 10, da mi ih vi izmenjate, ovako kako smo mi ovo uradili, i da vidite praktičnu upotrebu tih reči. Da vidimo, znači ja apsolutno neću baciti ni jednu novu reč. Hoću samo da se izveštite imenica, aha, glagol od nje, prezent glagola, prošlo vreme, perfektum, adverb od njega. I onda par primera malo, koje su sa pokaznim zamenicama, ličnim zamenicama, imenicama koje smo mi prošli, vezane za te glagole, adverbe. Je važi? Važi, važi, može. Ali mi je mnogo bitno da vam je sve ovde jasno.
Jer ako ima nešto da vam je nejasno, onda će to malo teže da ide. Ti, men, numer 5, čas broj 5. Da li ima neko, nije bitno koliko ćemo ostati, hoćemo li ostati do 4 posle podne, da mu nešto nije jasno. Da kad bi mu ja dao sad formulering, formulisanje, o formulere, formulerte, har formulerte. Ja sam formulisao ovu rečenicu dobro. Rečenica je formulisana dobro. Setting are formulert, znači da iskoristite present pretérit, odnosno ovaj adverb, je formulisana, pa onda pravilno ajde, ne znate, možda rikti, ali u svakom slučaju ću vam ja upisati tu riječ u zagradi koja znači pravilno. Jer ima neko da to ne bi znao sad baš da uradi. Pa možda bi se javila neka greška, ali baš da ne bi znao. Naravno, iš, pa to je potpuno prirodno da će se javiti neka greška. Da. Normalno. I opet kažem, ovo što sam ja malo, malo ste se zezali tamo, prozivali me za van nastavnu komunikaciju. Bio ne, sam... ja sam to malo ništa šalio. Pa neka ti nema veze. Ovaj, ne bio sam na nekom rođendanu, ono kad smo se rastali u četvrtak, do 6 ujutru sam ostao. I da, juče sam, evo još je glas puko, juče sam čitav dan bio, što ono kažu, ne daj Bože, ovo je više... Pa zove, treba tako da. Sharing, više živ nego mrtav. Važno da si ti nama dobro proveo, Đape. E, to. A čekaj. Evo ja ga opravdavam, Perenga.